Eto, prođoh svet, sve vidoh, i Kubu, i Namibiju, i Banje, i Sloveniju, i gde sve nećemo da idemo. A onda na sajmu turizma u Beogradu pogledam jedan plakat i piše opština Žagubica, Buk. I kažem, pa da li sam ja normalna? Hoću da idem na Kubu, hoću da vidim ceo svet, a nisam videla Žagubicu. Sa nama je jedan od najmlađih predsednika turističke organizacije, Martina Lukić iz Žagubice. Niste bili u Žagubici, imamo jako dobar odgovor na to. Veliki propust za sve one koji nisu doživjeli homojsku gostoljubivost. Evo ja recimo, prijavljam se odmah. Tako je. Sva godišnja doba su lepa u Žagubici, prelepa priroda, očuvana i nezagađena, što je vrlo bitno, i pravo mesto za punjenje baterija, mogu vam reći. Dođite u Žagubicu na nekoliko dana i vratite se gde god da se vraćate, preporođeni. U bilo koje doba godine, ali recimo, šta imate u junu mesecu, to sam nešto načula, imate neku opasnu dobru manifestaciju? Prava informacija, krajem juna meseca obično održava se najmasovnija manifestacija u opštini Žagubica pod nazivom Sabor Vrela Homolja. Sabor će trajati 2 ili 3 dana, još nismo se dogovorili sa lokalnom samoupravom, ali... Je li Žagubica reka? Ne, reka Mlava izvire u Žagubici i po tome je i manifestacija Sabor Vrela Homolja, pošto imamo mnogo vrela i bogato je područje vodom, tako da se manifestacija održava od 2 do 3 dana, kao što sam vam rekla, gde posetioci kroz različite sadržaje mogu upoznati narod Homolja, tradiciju i običaje. Interesantni smo zbog preplitanja vlaške i srpske kulture, pa je to onda jako interesantno u Žagubici tih dana. Čak ljudi koji su u dijaspori uzimaju odmore kako bi došli baš za Sabor Vrela u Žagubicu. Pa onda će i Suzanin izbor da se nađe nekako tu krajem juna. Reci mi, koliko je taj Buk čuveni daleko od Žagubice? 10 kilometara. To je vodopad, vodopad. To je vodopad Buk, na putu ka Beljanici nalazi se vodopad Buk, udaljen je 10 kilometara od Vrela Mlave, ajde tako da kažemo. Koliko je Žagubica daleko od Beograda? Negde oko 170 kilometara. Velika ova naša Srbija. Kada kažemo 170 km, čini se da je daleko, ali verujte mi da uopšte nije. Nadam se da ćete i sami to videti već na letu. E, dobro došli u Suzanin izbor, a mi vas vodimo po zemlji Srbiji. Sledeće će biti opština Žagubica. Žagubica, tako. Šta se kod vas jede? Kod nas se jede homoljsko jagnje, pastrmka, sir, pije se jako lepa rakija i još mnogo, mnogo toga. Gastronomija nam je jedan od velikih potencijala. A je li sve rakije ovako pakujete u ove... Ne sve, Podrum Lazić ima takve šubarice na svojoj ambalaži, ali evo imamo i legendu, homoljsku legendu, interesantna... Ajde, možemo ovog momka da pozovemo? Možemo. Dođi, molim te, dođi slobodno, ajde. Ali vamo dođi. A suštitljivi ovi muškarci nekad nisu bili takvi. Nekad nisu bili takvi. Naše komšije iz Kučeva, inače. Da. Homolje, Kučevo, Žagubica, sve je to blizu, sve je to isti kraj. Dođite i vi, deco. Je li jesi, to je vaša tradicionalna nošta, tako je, iz Kučeva. A vi, devojčice, ima? Kako se zoveš? Teodora. Teodora, pa ja imam Teodoru. Nemoj samo da se udaješ. Ja sam čula da se kod vas mnogo mladi udaju. Nemoj ovako, devojčice, da mi udajete bez veze. Neka malo prožive od života. Biće tako. Biće tako, kako će da bude, to ćemo da vidimo. A ti kako se zoveš? Kristijan. Kristijan. Evo, predstavili smo vam istočnu Srbiju, predstavili smo vam Kučevo, Homolje i Žagubicu. Ovo je Suzanin izbor. Ljubimo vas, ajmo, ajmo.